Denise Dame spada u jedan najkontraverznijih reality učesnica te svakim danom diže prašinu svojim ludim modnim kombinacijama, ali i razuzdanim ponašanjem. Poznata zadrugarka je nekoliko puta pričala o svojim seksualnim iskustvima pred kamerama, a jednom prilikom je čak imala i vrelu akciju u toaletu na imanju sa cimerom Stefanom Mihićem, zbog čega je navukla i veliku osudu od javnosti. Ali po svemu sudeći ona mnogo ne mari za komentare. Denise Dame kao veličanstvena treba da preobrazi Stefana Karića. Međutim, Denise je rešila da to uradi sa Krletom. Njoj je Đole kralj doneo bananu i ona je na taj način rešila da priredi pravu predstavu Kariću i Krletu. Krle oljušti bananu i dođi, rekla je Denise, i potom uzela bananu i simulirala oralni seks dok je Krle gledao bez reči. Oko njih su bili i drugi zadrugari koji su ovaj prizor gledali u neverici.